Danas ćemo da se šminkamo novom šminkom. Vidjeli ste vjerojatno prošli video gdje sam vam pokazala onu kutiju šminke koja mi je stigla sa nagrađivanja. E pa to ćemo danas da probamo, naravno nećemo moći sve, ali hajmo redom. Ako vam se čini da mi je lice malo bleđe nego što sam inače žuta ili naranđasta, to je zato što sam stavila ovaj puder. Ovo je Essence Insta Perfect Liquid Makeup i nov je relativno u našim drogerijama. Košta 630 dinara, barem videh u Liliju. Ja sam ga nanijela na cijelo lice osim ovdje i tu imam nekakvu, nemam pojma, fleku. Taman dobra prilika da ga isprobamo. Odmah da vam kažem, mnogo je tečan i morate dobro da ga promućkate pre nego što krenete da ga stavljate. To je jedna stvar. Druga stvar, ovaj moj je u broju 50 i on ovdje tvrdi da je strong matte effect, da ima dakle jak mat efekat, da je vodootporan i da je nadogradiv. Mislim da jeste nadogradiv, ovako kako ja vidim sada na kameri, mislim da on bolje izgleda nego što je uživo. Uživo je u redu, znači u redu je. Međutim, ima malčice neki beli neki, nije odsjaj, ali kao neko brašno, ako tako mogu da kažem. Odnosno, dosta me podsjeća na korektor sa AliExpressa. Kad to kažem, to znači da nije baš naj. Međutim, da ne grešimo dušu, mislim da je bolji za suvu kožu, zato što je onako kad ga sad vidjet ćete, kažem vam, dosta je tečan i vidite, znači hoće i da curi. Inače ovako kad pogledate, ovo je idealna boja za mene. Međutim, kad se malčice nanese, kao da je, kažem vam, taj neki belo nešto ima, nemam pojma. Evo gledajte kako se nanosi, vi naravno znate da ja to sve prstima uglavnom. I jedna sugestija, mislim da bi vam značilo, ako se šminkate sunđerom, odnosno beauty blenderom, odnosno kako već, mislim da će dosta da vam upije, koliko god da vi stavite, da ga lepo ovlažite, da tako kažem, mislim da će da vam se puno upije. Vidite, časkom se on to nanese i u suštini vam i ne treba mnogo, međutim, samo da pogodite pravu nijansu. A i opet, pošto tvrdi da je mat, a ovako je prilično, da kažem, kao neka tonirana krema, znači kao neka masna krema. Eto, tako imate osjećaj. I kad se ovako razvlači ili ovako kad ga brljate, ima neko ulje. Tako da mislim da je zbog toga bolji za suvu kožu. Da li sam se ja prosijala možda nešto? Pa dobro. Ne, ništa specijalno. A da vidimo da li je nadogradiv, to ćemo da provjerimo na čelu. Znači ja imam već jedan sloj, osim ovdje gdje sam htjela da vam pokažem, a ovdje gdje imamo neku fleku. Da onda vidimo koliko je on to nadogradiv, hoće da se nešto zamrlja, zabrlja, šta će da nam uradi. Šta je ovo? Viš. Ja bih rekla da jeste. Deluje sa svim fino, nije se nešto zamesio na licu. Znate ono kad imate neke tako mat pa se sve onako sjedi napravi neko testo, bože sačuvaj. Uglavnom ovaj za sad stvarno nije. I fino deluje i mislim da je ovo, ko ima recimo olive skin, odnosno znači topli podton i srednju nijansu tena, odnosno ako mu odgovara recimo inače nijansa pudera bež, natural bež, soft bež, mislim da bi ova bila taman za vas. Jer ima dosta nijansi pa sad treba da izaberete, teško i tamo kad svočujete ili isprobavate u radnji od onog belog svetla ne vidi se to tako dobro kao kad biste stavili stvarno na lice i na prirodnom svetlu. Tako da mislim da vam znači eto ovaj neki mini savjet. Da bismo vidjeli da li baš opravdava cenu od 630 dinara, trebalo bi malo više da ga nosim. Ovo je stvarno prvi put da sam ga sad stavila. Hajde vidjet ćemo kako se ponaša na ovoj dnevnoj mojoj temperaturi koja ima vjerojatno 28 stepeni ovdje kod mene u sobi. Tako da ako se ne smulji na ovih 28, vjerojatno će da dobije plus od mene. Sljedeće što ćemo da probamo jeste ova Rival de Loop Eyeshadow Base. Ona bi u suštini bila idealne boje
za moj puder, recimo, deluje malo tamnija i kad kažem tamnija, tako malo na taj topli podton, to je meni u suštini potrebno. Evo kako izgleda bočica, jako fina, elegantna, deluje da je tvrda plastika. Ne znam koliko ovo košta, to je Rival, je marka koju možete da nađete, čini mi se, u Rossmanu. Nekako je tamna u odnosu na to kakva je, recimo, Essence-ova ili inače baze za senku su svetle, odnosno bele. Ovo je tamna i možda bi nekome i odgovarala kao korektor, recimo za ispod očiju, osim ako je suva, sad ćemo da vidimo. U suštini se stopila sa mojim kapkom. Pa da, to je ta baš nijansa. Ne znam kako se vi šminkate, ali ja mislim da na kapku, odnosno na oku, u suštini treba staviti što manje slojeva bilo čega. Hoću reći, svakako morate da stavite senku posle, pa onda barem što manje nekih baza i pudera i tako toga. Naravno, ima to i dobrih strana, recimo da to drži malo duže senku, mada ne mora da znači, ove današnje senke su stvarno dobre i na, da kažem, goli kapak stoje sasvim lepo. Inače sam bila planirala da na usnama bude ovaj karminčić koji se zove Sabrina Rudnik je u stvari marka, a zove se Lippenstift F9. Bolje da vam pokažem boju, izgleda ovako, vrišteće roze sa hladnim podtonom. Zubi deluju belo, belje, najbelje od ovog, či sad znate. I još nešto vam nisam rekla, zaboravila sam u zadnje vrijeme, Isana krema za lice ovako izgleda kao hidratantna sa vitaminom E i shea buterom, odnosno puterom. Ovako izgleda unutra, 50 ml ima i nju možete da kupite u Rossmanu. Moja toliko topla preporuka za ovu kremicu, naročito sad za zimu. Znate kako je korisna, baš zašto za ovo vreme? Pa zato što je, sad ću vam pokažem, znači krema ko krema, dobro, možda ništa specijalno, ni tečna, ni gusta, normalna. Miris na čisto, na onako fino, ne neki parfem ili tako to. Za moju kožu koja je mešovita i sada preko zime, ne trebaju baš neka ne znam koja krema. Ova kremica je taman, da kažemo, masna koliko treba i taman lagana koliko treba. Ništa maska efekat ne. Znači, lepo se upije, lepo vam, da kažem, nahrani kožu, odlična. Meni barem odlična, za suvu kožu može da bude još bolja. Velike preporuke, evo kako izgleda još jednom. Isana, dakle, sa vitaminom E i shea buterom. Jako je lepa. Ceo dan ovako da je gledate i držite. Ovo je dakle BH Cosmetics Take Me Back to Brazil paletica sa onim divnim raznobojnim bojama kakve samo možete da poželite. Da vas ne zabljesnem, vidite ima ogledalo, držat ću ovako. Sve boje koje vam trebaju su ovdje. Imate, hoćete crnu, napravite senku, umjesto eyelinera, evo tu je, hoćete roze nežne, hoćete malo, da kažemo, ekstremnije, malo hrabrije da se našminkate, tu su ove jarko zelene, žute, naranđaste, naravno roze smo videli, malo možda neki smokey eye sa divnim plavim ljubičastim bojama i opet kažemo crno, malo da začinite i da izvučete neku liniju. Highlighteri ili uopšte bela senka, evo ih ovde. Jako lepa jedna kvalitetna, fina paleta. Kod nas, nažalost, je nema. Inače, BH kozmetiku i šminku možete da kupite na onlinekozmetika.com i da eventualno naručite iz Nemačke. Taj sajt se zove Cosmetic for Less, napisat ću vam ja. Čisto da možete da vidite, kad poručujete iz Nemačke, dobra stvar je što ne plaćate, čini mi se, porez, ali plaćate carinu ili obrnuto, ali svejedno nešto
imate neke povoljnije uslove za razliku od, ne znam, ako naručujete red možda iz Francuske i sličnih nekih zemalja. Tako da, eto, možda možete i da je naručite, ne znam šta da vam kažem, ja nisam stvarno nikad. Dok odlučim šta ću na gornji kapak, stavit ću ono što je sigurno na donji, a to je tamna plava. I to imam 3 tamne plave, treba odlučiti koju. Hajmo najtamniju. Malčice se truse, zapravo malo više se truse, ali dobro. Nego bit će veselo ako nam padne na obraze. Nije loša. Nije kremasta kao one iz AliExpressa, znači ovo je malčice, mat, šimerasta, mada je više mat. I kad ovako uzimate, možda nije loše da je tapkate, da biste taj višak koji bi inače odleteo i razleteo se, da ga skupite na četkicu i da ga iskoristite. Boja je, znate koja, mislim, najdivnija plava, tamna. Ajmo malo možda još da pređemo preko. Baš je fina. Trusi se dosta i leti vam u oči. To je za sad da konstatujemo trenutno stanje. Ali je pigmentovana, to se vidi iz aviona, što je super. Mnogo podsjeća na ovu plavu od Maybellina. Ova je neka senka kupljena pre 2 ili možda 3 godine kod nas u DM-u i potpuno sam zaboravila da su u stvari imali i pojedinačne senke. I ova senka, za razliku od drugih Maybelline paleta, je odlična. Posle, kad su napravili ove The Burgundy Bar ili kako beš, sa onim neutralnim nijansama, nešto im se desilo. Ova plava je skroz lepa i baš je otprilike iste ove nijanse kao i ova. Dakle, za sada smo vidjeli da se dosta truse i možda nije loše da prvo radite oči. Ono što ću stvarno još da pohvalim, evo ovako možda iz daleka malo bolje da se vidi, panovi su mali, odnosno možda 1,5 cm, što je super, zato što ćete vi ipak u neko dogledno vreme potrošiti ovu paletu, što je lepo, jer kad već kupujete da ne gomilate, da stvarno uživate u tome što ste kupili, da bude dobra value for money, jel tako? I plus što imate sve razne najrazličitije boje koje vam ikad mogu pasti na pamet da vam trebaju, stvarno su savršene. Ja bih da mi probamo još nekoliko senki. Ovu ćemo sigurno da stavimo u verovatno crease. Šteta što ne možemo sad i ovu žutu i ovu zelenu odjedanput, ali bit će prilike. Nije loše, mada ove ljubičaste, odnosno roze, odnosno koja je ovo već boja, znaju da budu prilično peči, odnosno sa, da kažem, rupom. Odnosno, teško ih je razblendati. Ja ne bih rekla da sam uzela mnogo, ali nema ni veze, uzet ćemo posle još. Da, bila sam pre neki dan u Kruševcu. Ništa, samo kažem. Jel neko od vas možda iz Kruševca? To je moj rodni grad. Ja sam doduše samo rođena u Kruševcu. Pošto u Trsteniku nije bilo porodilišta u to doba. Mislim, zvuči kao da sam rođena u doba Jure, ali nema veze. Nije da nisam. Koliko je lepa ova ljubičasta, u stvari je ona lila i jeste ljubičasta, ali ima malčice neki rozikasti podton. Da li to dođe ciklama boja? Ja sad, da ne pametujem mnogo, nisam sigurna, ali je onako lila. A vidite vi, mislim, dobro, isto kao i ja uživo, onako sa nekim malčice rozikastim, ali ne onim pink, nego neki tako ciklamast pink ton. Ja bih ovako ostavila. Pogledajte vi ovu.
to je ova. Pogledajte vi to. Dobro, jeste to swatch, ali ona je mat. Pazite, mat senka i kakav ima swatch. Možda nije loše da idemo to be on the safe side, jel tako? Pa da probamo ovu lepu, divnu, beličastu, ljubičastu. Vidite, dosta se trusi, stvarno to jeste malo mana, ali dobro. I nisu senke kremaste, nego su onako suve. Jesu one šimeraste, ali su suve, zato se i truse. Aha, znate šta je sa ovom? Nije ona slučajno suva, nije ona šimerasta. Ona u stvari je mat, samo ima beličasti odsjaj. Znači nije bila ona šimerasta. Verovatno su i ove ostale iste takve, vidite ova zelena i ova svetlija zelena, ova nekakva mustard i žuta i ova zajedno sa ovom crvenkastom su tako samo, znači nisu šimeraste, nego su jednostavno mat sa nekim belim odsjajem. Zato ću ja da probam da malo stavim ove crvene. Čisto da vidimo šta će da bude. Ova crvena je baš mat. Lepa crvena i stvarno obećava. Ja je, kao što vidimo, stavljam preko ove ljubičaste, čisto da bismo malo nešto izdiferencirali, da nam ne bude ista boja i na kapku i ovamo. Nije loše. Može lepo da se izblenda sa ovom ljubičastom ispod. Stvarno nikakvih problema. Kad bi se stavili samo crvenu, mislim da bi se baš lepo mogla onako napakuje i da se vidi prava crvena boja kad se šminkate, ako vam treba baš samo crvena. Nego ja sad ovdje malo isprobavam da nam ne bude ista nijansa. I zapravo malo ću se drznuti, samo da vidim, malo ću se drznuti da stavim ovu drugu neku plavu, zapravo ovu teal boju. Malčice, samo istom četkicom ovdje, istom četkicom gdje sam uzela crvenu i samo u možda malčice pregibu, koliko da malo zamračim taj tu deo, a da bude opet ista nijansa, mislim slična, da bude plava dole i plava gore. Volim ovako tu dubinu da napravim. To mi je nešto interesantno. I da još malo spojimo, da izblendamo. Jaj, kako je fino! I svaka pojedinačna boja ima svoju dobru pigmentaciju, što je baš dobro. E sad, kad je bal, nek je bal. Sećate se ovih Essence kremastih, pa možda i previše kremastih senki. Sad ćemo nju da stavimo na samo možda ovdje ovako malo na sredinu, koliko da da taj šljašteći efekat, da ne bude baš sve mat, jer u suštini su ove senke, kažem vam, mat. Znači deluje da ima neki šimer, međutim nije to to. Ajde da vidimo gdje bismo stavili, negdje ovdje baš samo na tu. Ove Essence su sada dostupne kod nas i za naše možda pojmove su skupe, ajde tako da kažem, pošto su 420 dinara, jedna znači. A s druge strane kad pogledate, vredi, znate, vredi. Jel mi ovo slučajno pravimo neki Halo Eye, neka mini verzija, neću ja tu da preteram, sad ću ja tu da stanem. Hajde da probam i na drugu. I pogledajte, ovo je znači senka, to jest ova kremasta senka, ide preko mat i gledajte kako šljašti. Ovdje u suštini treba napraviti samo jedan mali trougao. Samo malčice uz ivicu oka. Fina.
koliko je zatamnila. Fino. Strava je. Strava je. Što se maskare tiče, stavit ću ovu moju Lash Millionaire od Miss Sporty koja je potpuno u raspadnom stanju. Takva je neka malo loša ambalaža, no nema veze, maskara je odlična. Šta kažete? Divno je ispalo. Sljedeća stvarčica koju jedva čekam da probamo jeste ovaj Essence Mosaic Compact Powder. Odnosno, ne kaže zvanično da je bronzer, mada će on za mene da bude bronzer. Ovo je nijansa 01 Sun Kissed Beauty, mada samim tim i kaže da je bronzer u stvari. Ovaj moj stari, odnosno i dalje aktuelni Sun Club Pina Colada, sećate se što miriše na Pina Coladu, to jest je 02 Sunny. Vidite koliko je veliki, dosta veći od ovog, što nema naravno nikakve veze, nego hoću da vam kažem, on je ipak, vidite, vidi se i sad, on je dosta narandžast za moju kameru. Znači, stvarno se vidi nekako narandžasto, a i ova moja kamera nešto vuče, pojačava tu narandžastu iz nekog razloga. On je u suštini svetao i ima ove neke delove koji su malo kao bronzerastiji. Deluje da ima neki beličasti odsjej, pa ćemo da probamo. Naravno, ja ću laganim pokretima da vidimo što će se desiti. Dobro. Dosta se trusi. Dobro. Da vidimo. Ja to samo ovdje na jagodice da bih njih u suštini istakla. Mogli smo naravno i ono rumenilo, međutim, mislim da ne bi išlo baš sad roze na ove senke. Tako da samo malčice na obraščiće. Da se vidi da smo malo kao imamo boju. Naročito sad što je ovaj puder nekako beo. Vidite. Znači vidite moju ruku. Ona je ipak žuta nekako, žuto-zelena. A ovo mi daje neku belinu. Fino, eto. Ovaj će da mi posluži za svaki dan i za vide. Jer ne vuče na narandžastu. To mi treba. Ajmo malčice. I taman će računam ova belina od ovog pudera da negde ode. Mesto gdje ja baš volim da stavim bronzer je ovdje. Iznad oka, u stvari iznad, ali u produžetku oka i iznad uveta. Tu nekako kad stavite, mada je ovaj sad malo svetliji nego ovaj moj narandžasti, baš vam da tu neki efekat osunčanosti i ključa onako. Istakne vam lice. Divim se senkama. To bi bilo to za sada. I znate šta bi bilo strava još probati? Ovaj mali slatki RL de Young kaže da je Loose Shimmer Highlight nijansa Rose. E sad, pošto je nijansa Rose, to može tu da zablješti samo tako. Vidite, ima ovaj malu posudu, teglicu. Ima, vidite, 3-4 rupice, 4. Da li ja to smem na ruku, pa... Jaj, što je sladak. Ali ne znam, hoću li smeti četkicom. Joj, koliko je meden. Mnogo je sladak, onako baby lila roz. Nije ovo četkica za bronzer, niti za highlight, naravno, ali ćemo da probamo zato što mogu da je kontrolišem, odnosno neće da ostavlja veliki širok trag. Mnogo je slatko i medeno. I ovo je super. Bolje se, čini mi se, vidi uživo. Baš onako daje fin, jak highlight i mnogo je lep. Nego ja neću da pretaram zbog, naše već roze ljubičaste kombinacije gore.
Joj, koliko je sladak. A ovdje da stavim? Malčice. I recimo ovdje. Tu mu je pravo mjesto. Pa da donesemo konačne utiske. Naravno, otprilike je pola sata do sat stajao ovaj puder na licu. Ovaj mali Insta Perfect Liquid Foundation uz bronzer. On sad izgleda sasvim fino i pristojno. Znate zašto kažem? Zbog boje. Naravno, vi ako ubodete svoju pravu nijansu, onda nema nikakvih problema. Košta 630 dinara, tako negdje. 630-640 dinara. Da li vredi? Vi ćete da razmislite sami. Više je on kao onako za suvu kožu, jer je nekako težak kao masnu kremu da ima u svojoj osnovi i onda još su dodali boju. Ko ima masnu, ja skoro da sam sigurna da mu neće odgovarati, pa vidite malo, isprobajte ili ako imate kod nekog probajte, mislim da vam ne bi odgovaralo. Evo, moja je mešovita, pa nekako kao da je previše nahranjena, znate, i sve mislim prosijat ćete mnogo. Sad, razmislit ćete sami. Medeni slatki highlighter je mnogo sladak i daje vam onako, on je u suštini baby roze, ali ovako kad pomerate i u odnosu na svetlo daje vam lila podton. Mnogo je meden, mnogo je sladak, zlatan je. Da li sam uspela da prenesem radost i uzbuđenje oko ovih boja i palete? Znači, paleta je divna toliko. Ove su boje strava lepe, kartonsko neko tvrdo pakovanje, stvarno kvalitetno i odlično. Unutra vidjeli smo imate sve boje koje možete ikad da poželite. Nema jedino četkica, eto to sam shvatila kao neku manu, ajde mislim da kažemo nešto da je mana. Vidjeli ste i da se truse dosta, znači samo oprezno ili možda da radite oči pre nego lice. Ove šimeraste da vas ne zavedu, znači nisu šimeraste nego su u stvari isto mat, samo sa nekim beličastim odsjejem, onim šinom kako mi to već kažemo. Kvalitet odličan. Da vam još nešto kažem, ove lila ljubičaste, ako možda imate ovu paletu sa AliExpressa, to su te boje. Znate, znači da ako imate ove boje i htjeli ste da kupite ovu paletu zbog tih boja, nemojte jer su to zaista te boje. I konačno ova jedna mala, ali bombastična Essence u nijansi 01, a to je Think About You. Think About You. Uvijek imaju neke slatke nazive. Mogli ste da vidite sami kakva je performansa ovih senki. Predobra je ta tekstura i odličan efekat koji imaju. Stvarno mislim da je Essence sa ovim uradio veliku stvar. Mislim, jedan korak napred. Tako da ovo može da se svrsta u onako visoko kvalitetnu i skupu šminku, ako mene pitate. Bronzerčić je skroz fin i evo kao što vidite sad nemam taj naranđasti, vidite kako moja kamera ne vuče na naranđasto, na crveno i slično, jer je u stvari u suštini on brown, a ne naranđast. To se ceni i fino miriše, nisam vam rekla, fino miriše na, nije na pinakoladu kao onaj stari, ali tako nešto, neki letnji miris i kao da ima malo kokosa. I za kraj da vam se zahvalim što me pratite, pratili ste me i na Instagramu, hvala vam što ste pisali i pitali kada će video, izvinjavam se još jednom, prosto je takvo ovo doba sada. Uživajte ovih dana, vidimo se mi brzo u narednom videu.